Ajde ti, studenički. Dečanski. Dečanski, ajde. Gospodin Krtina. Krtola, bre, rekao sam ti već, od Milja Paco. E, gospodine Štakor, ja bi... Beži, bre, Pacove, bre, ti mene zajebavaš. Napravimo, bre, Las Vegas domaći odjel, tako, Gračanski? Da, da, da. Ostroški, dođe vamo. Dečanski, evo me. Dođe vamo. Evo. Gospodine Krtonja. Krtola, više mamlaze, zapamti. Krtola! Krtola!